Danas, jedan tužan dan, danas Lijama vodimo u ludnicu. Je da je malo ružno da to radimo ko roditelja, svi ste gledali onaj video gdje mu se pričinjavala nekakva curica i ovih dana mu se kod kuća svašta pričinjavalo i odlučili smo ga odvesti na promatranje. Sada smo našli, ima neka privatna ludnica. Umo bolnica. Ljudi moji, sad ćemo otići do te bolnice. Lijam se već u sobi sprema, rekli smo mu Didao. Malo je ono bio kao nešto, ali rekli smo Lijame, jedan dan će tamo provesti, znači 24 sata, imat ćemo nadzor nad njim. Sve ćete vidjeti šta god je on radio tih 24 sata, jer će biti u toj sobi kamere. Nadamo se da će sve biti dobro. Ništa ljudi, idemo da vidimo kako se Lijam osjeća, on je tamo vjerojatno spremio svoj kofer i krećemo put za bolnice i jedva čekam kako će se on ponašati sljedeća 24 sata. Ja čekam da ti je teda u ludnici. Ne, bit će on, ja mislim da će mu ovo puno pomoć. Ljudi, lajkajte video da Lijam više ne vidi te neke gluposti. Neko je Lido video dođe od 30.000 lajkova i svi subscribeajte na kanal jer na 700k radimo šta? Live! To brutalan live, ljudi, to ne možete propustiti. Možda je zlodnica. Ajmo sad. Sada me baš trebaju voditi u ludnicu, a ja imam samo 8 godina. A samo mi se to malo ne sprečinjava. To nije ništa. Pa vidite da sam sasvim normalan. Mićo. Jesi spreman? Da. Što će toliki kofer? Pa ideš samo na jedan dan. Ma dobro. Pa ponesam. Nekoliko ga je delobe, pa sve noći se uprljati. Lijame, gdje što ti uprljati? Ti znaš da je to jedna prostorica, samo je bijela boja na zidovima i da ne možeš nikud ići. Ma koga briga. I ovo ti outfit samo, znači rekli su kad smo nazvali da ćemo dovesti u ludnicu, rekli su samo outfit jednobojni, razumijete, mora biti. Tako da ne možeš ti tam preslačit. I što nosiš ovo, i skate i ovu igračku? Eto, to je. Pa ja mislim da će mu to uzeti ljudi, tako da ne znam. Lijame, koliko prstiju vidiš? Dva. Kako dva kad pet prstiju imam na ruci? Pa sinko, ti nisi centriran. Ne. Ovo je hitan slučaj ljudi, ovo je ne znam, hoće mu jedan dan uspjeti pomoći ili će morati više dana biti. Ne znam. Pa Ljube, tenisice obuci, kućeš taki u ludaru. Gle, on ide bos u ludaru. Jo, pa Lijame, zadržat ćete ovih tjedan dana, a ne 24 sata. Pa rekla si jedno bojno. Pa, aha, okej. Ljudi, ja ne znam što moj tata gumi. Ja sam normalno na me vodi u ludo. Idemo. Krenili smo, vidimo se kad dođemo do ludnice. Dobre! Ljudi, evo nas, tamo je ludnica, ne smijemo prići, nas dvoje, Filip i ja, morali imam otići sam, niti smijemo snimat zbog zaštite privatnosti. Mislim, mi ćemo sve vidjeti, unutra su kamere, šta li imam radi, sad ćemo čim dođemo doma. Mi ćemo brzo doći kuć i odmah se konektova da vidimo šta ti radiš, ali ti šta fali, okej. Okay. Znači, mi cijelo tebe vrijeme gledamo i bit ćeš na sigurno. Okej, okay, sad se pozdravimo. Ili će ide, a mi jurimo doma, se spojimo na kamere i da vidimo situaciju. Znači, možemo sve, samo ne možemo komunicirati s njim. Možemo pratiti šta radi to, ali strogo nam je zabranjeno komunicirati s njim. On ide kod ljudi na zabavu, na rođena neka. Mićo, se pozdraviš Čaleta. Ja, ljubav tatno. Ja se ne ljutiš na mamu i tatu. Ja se ne ljutiš. To je za tvoje dobro. Evo, izvuču ti ovo i... Ćao, ljubavi. Ćao. Volimo te. Ja te, vas. Ćao, Ličo. Ćao. Jo, će nam falit, a jel ti žao? Jo, ne mogu ti pisati. Ljudi, jedva čekam njim kako će se snaći u ludnici bez nas 24 sata. Ti znaš da će njemu tamo sve čest... Ajmo što prije doma jer će nam ovdje... Ajmo mi, ajmo, idemo, čao. Oni će njemu uzeti sve. Ljudi, javimo se kad dođemo doma. Ćao. Ćao. Dobar dan, mladiću. Dobar dan, ja sam Lija. Vaša soba je dole desno. Okej. Okay. Ajmo brzo upali. Ljudi. Da nešto propustimo. Sad smo zapali na semaforu, trebalo nam je doslovno pol sata. Možda li imam već počela stream, a nije stream nego... Kad Filip vozi, a dalje ulazi u to. Ovako, ljudi. Ti znaš uopće konektor? Da, znači ljudi, evo ga, pustili su nam, poslali su nam, znači, fajl. Ovo je privatna ludara i oni vama pošalju doslovno fajl na koji uđete i pratite vašu, na primjer, ako se želite riješiti babe ili dede.
odvedete ga u ludaru, razumijete? I ne pitajte koliko smo to platili. Platite, pratite sve ono i to je to. Evo ga, otvara se. Otvara se doslovno, joj ljudi. Mladiću, ovdje ćete biti sljedeći 24 sata. Ulazi, više ušao je. Ne možete s koferom, znači ljudi pogledajte, on doslovno ulazi, ali ne možete s koferom. A jadan. Ne može, tamo, tamo ti je, možda ga budu i vezali s kasnije, kužiš. Gledaj samo. Pitam se što je ova košulja. Ajde, idem malo odmoriti sada. Košulja. Da, dočekate košulja, moraju košulju imati. Pa nije luđak, on je sam malo... A, niko, oni ne znaju šta je on. Doma uvijek igram igrice, pa sam sad umalan. Pa sad tu mogu malo odmalat. Ali ne, pre tog ću razgledat sve što ima, sve. Da srednji prst nam pokazao. A nisi Ledulić, a nije u redu ona. Trebali smo uplatiti jedan dana. Nije u redu. Gledaj njemu, ja mislim da će njemu tu biti dobro čak. On je onako, ljudi, on je malo... Ja mislim da će njemu biti ovdje ekstra. On će sebi napraviti. Okej, sad sam se umolio. Sad da stvarno idem spavat. Malo... Sva sreća da sam si ponao svog medvedića kad sam bio beba, da se ne bojim. Ljudi, svi vi lajkajte i subscribeajte se da meni što prije prođe ovih 24 sata. Laku noć. Bude spavatnik. Bude spavat, doslovno je sada 4 popodne. 4 popodne je frajde spavat. Koji luđak je. Baš me zanima šta će biti dalje. I, ali kak mi se čini, mi ćemo zaspat na ovim stolicama. Čuti, meni se već tlak bi valjda došao od ovog svega. Stanje su nestrašno. Odakle mene na podu? Ma možda sam pao kog briga. Idem opet spavati, laku noć. Tako ni kod kuće, iz udara sve oko sebe. Znači doslovno se miče kore... ko budala. Au, ja sam sad gladan, ko pas. Liam može inače jako dugo spavat, ali jedna stvar što će ovdje njemu falit ovaj jedan dan ili 24 sata koliko će ovdje biti su definitivno igrice. Igrice i mobitel, to će mu i sigurno falit. I mama njegova. I znate šta će mu još falit? Falit će mu hrana, ko zna kako će mu ovdje hranu donest. Ovdje će mu donest neke splačine. Jesi to pitao tamo sastavno? Nisam pitao, ne zanima me. Ovdje će mu donest 100% neke splačine jer ne možeš tu kod doma birat, on bi malo mek, malo picu. Šta radiš? Pa sedem tu već 5 sati, kičma me boli. Tamo ja mislim da ću neke splačine, tako da. Šta bi mogao bi naučit picu. Ide kod kamere. On je pokazao da je gladan i niko ne reagira, ni šmu ne donese. Niko ne reagira, a možda mu donesu, vidjet ćemo. Ne možda, ako mu ne donesu, jedem po njega. Pa dobro, mi ćemo naručiti, jer mi ljudi možemo isto naručiti ovako... Šta? Nisi u hotelu, aj šuti. Mislim da ne možemo. Evo ide neko. Ko zna li su mama i tata skužili što želim? Ko zna li gledaju još na kameru ili putuju još? Jer ih je baš briga za mene. Oni sad tam možda čilaju, jedu kestene i to. Baš ih briga za mene. Možda će oni sad doći pa mi to dati. Možda i neće. Zato ste i vi tu na YouTube-u da me podržite. Nema nikog, možda neću ni jest, ni pit. Ja nisam ludnik, su oni ludi zato što su svoje dijete otelali u ludnicu. Još sam i gladan.
Ovo je sigurno pizza. Bok. Pizza. Hvala. Dobar tek. Hvala, bok. Napokon. Hopa! Pizza! Pizzu, Lado! Pizza se jede, Lik je doslovno dobio pizzu, ljudi, what the fuck? Bolje mu nek doma. Ma nije ovdje njemu uopće loše. Da je ostavit ćemo mi tu njega 10 dana, nek buda se... Da se mi malo odmorimo od toga. Čekaj, on je zapravo nas prenko. Ne prenko, nego mi smo kao njega tamo da mu bude loše, njemu zapravo dobro, a mi... Platio si privatnu bolnicu, a, kako bože, bi mu trebalo biti. E, drugi put, pišite u komentare da ga stavimo u ovu normalnu ludnicu, gdje svi idu. Da bude s njih 10 u sobi. Pa, imaju ti oni tam zaštitare, šta pričaš ti? Da mu tablete pije. Nema kake, te ne pričaj. Vidite vi kakvim bezobra. I Oličo, kad ovo budeš gledao, za sve on kriv, to se njegova ideja. Konačno je stigla pizza. Aj ti makao, on bježi u Dubaj. Ajde, aj ti se vidimo nikad. Ljudi, pišite u komentar šta vi radite s maslinom, jel ju pojedete ili... Ju, tako se basate ko ja. A pogledajte koliko plaće. Pa nije to kao loša hrana u ludnici. Bolje mi je u ludnici nego kod kuće. Ova mama ne zna ni kuvat. I bolje da sam sam, pa ću bolje sad cijelu picu ima da se najedem ko svinče. A u što sam žeden? Recepcija! A u to tam na kameru let. Evo ga, opet ide prema kameri. Šta sad oš? Šta mu to znači? Vjerojatno će neš pit. Ko zna šta će sad dobit? Pa će dobit, vode će dobit. Pivo. Ništa. Pivo djetetu da daje. Vodu će mu donest. Vjerojatno, ili neki sok na razmučivanju. Šta će mu dat? Ne, još šta za daje. Čaj vjerovat. Niko mi ne donosi vodu, umreću u žeđi. Još ovu pojedem i ovo ću ostaviti za navečer. Pa ni ne znam koliko je sati. Sad. Ko što vidite, nigdje se ne nalazi ni sad, ni nema ni prozora. Ne znam ni u dan ni u noć. Recepcija! Žedan sam! Taman sam mi pojio. Evo ga vode. Kola za vas. Hvala. O, puno bolje od vode. Kola. Kolu mu dali. Pa ne mogu vjerovat. Ne mogu vjerovat. Kako je tu njemu dobro. Vi ne možete proći. Zašto? Nakon vas, gospođo. Čekajte, ja sam došao prijenje u red. Ova gospođa ima 10.000 kruna u Dice Dreamsu, zato ima prednost. A uđe prije vas. Trebao bi biti zahvalan što možeš ući poslije mene. Pa čekajte, imam 50 miliona kruna u Dice Dreamsu. To nije moguće, kako si to uspio? Ovako! Molim, šta je ovo? Ovo vi možete, ali skinite Dime Dreams preko našeg linka, a link je u opisu ovog videa. Igrica je potpuno besplatna i možete ju igrati s nama. Uđite Dime Dreams preko našeg linka i uđite u našu grupu Salus Gang. Prvih od 10 u našoj grupi otvori Salus Gang nagrade. Pa ja mu kolu ne dam da pije, on je mali. Pa vi da. Pijete kolu, pišite u komentare. Mi inače ne damo Lijamu da pije kolu i to nekad ono zna se, ali većinom se to pije, voda se, sportaši smo, gledajte biđe šta. Pa di mi stigla pijemo? Pa, pa sad kad ga taj šećer će, opali. Ja ti kažem, njega će ova ludnica pokvariti. Nismo ga tu trebali dati. Ovdje ja ostajem, uopće ja ne idem kuć. Doslovno sam dobila kolu, a ne vodu. Doma mi mama i tata ne daju da pijem kolu. Sam da mi još plejka i mobitel fali, to bi bilo. Ovo ću ostaviti za poslije. Pa sad idem opet malo spavat. Ja bi sad ovdje ostao opet... Ja bi ostao ovdje 15 dana sad.
Ovo je nama ispalo još gore, mi tu moramo sad 24, već koliko je neki 12, 13, 15 sati je već tamo. Ma ne znam. Cijeli dan mi tu na kompjuteru smo, pogledajte nam područja. Pogledajte ovo, ljudi moji. Vidite ovo, sve tu, katastrofa. Lako noć, ljudi. What the fuck, zašto nikad svjetlo ne gase? Malo zvat nekoga da ugasi svjetlo. Recepcija, ajme, molim te, ugasite svjetlo! On spava, mi ne gledamo kako on spava, vidi ga ko mrcina. I ti on spava. Ošo je, on spava, ti da mi sad spava dok djete spava. Nemo ga šta gleda dok spava. A kako ćemo zakak se probudi? Nemo ga šta gleda dok spava, aj spava. Opet sam sanio isto. Sam sanio neku katulu. A u sad ne znam koliko je sati, ide zvati recepciju. Pa malo sam već i lud. Do ljudi. Meni se lako zasadio, ja bi sad ić. Zati mami, i brat mi fao i baka. Jako sam tužan, ne znam što da bi se radim po ludiću. Alo, si živ? Nis, halo? Halo! Katenu! Mamas! Da sam te vodio uopće. Bolje da sam glicka dobila, ne tebe to, katenu. Ne se čini da će ovdje još više poluditi. Ina svira nešto. Gledaj, ide kuć lik. Polje ga brzo, za kada se šao po djete. Ja mi prespavali cijelo vrijeme. Majmune jedan. Drči, drči. Ljudi, preživio sam. Ne da bol ti se ovdje više nikad vrati. Hvala vam na koli. Ljudi, stigli smo. Prošlo je 24 sata. Vidjeli ste da je sve dobro prošlo. Liam se dobro snašao. Ja mislim da više... Evo ga, lik pao. Doslovno lik pao. Lijame, kak je bilo? Dobro. A? Dobro. Jesmo ti falili? Da. Daj me si sad normalan. Koliko prstiju vidiš? Pet. To, sine, normalan si. Juhu! Falio si nam ljubavi. A mi tebi? Da. E, reci mi, kak ti je bilo u ludnici? Dobro. Dobro? Pa bi mogao ponovo ići tamo? Ne. Ne, a? Znači ne. Nije ti bilo dobro. Falio mi je PlayStation i mobitel. Stvarno, tog nema, a niste to dali? Ne. Nema tog u ludnici, ljudi. Pišite u komentare, jeste vi ikada bili u ludnici i ne da Bog da završite u ludnici. Ilijame, šta se kaže za kraj ovog videa? A vi bacite ta like i subscribe, ako se bacite ta like i subscribe, vi ćete završiti 100 dana u ludnici. Gigi. Don't forget to subscribe, okay?